I pozdrav ljudi i dobrodošli u moj novi video posle 150 godina. Končno sam se setio da uzmem telefon u ruki i da snimim nešto. Šalim se. Ja znam da sam vam obećao da ću snimati jako često, međutim ja sam izbacio samo svoj prvi video i nestao. I to na duži period, ali postoje dva debela razloga zbog toga koje sad neću navoditi zato što ne bih da mračim ovako prelep video. A kao što vidite po naslovu, očekuje vas veoma, veoma zanimljiv vlog. Moj prvi vlog na ovom kanalu. A tek što mene čeka, znači niste svesni ljudi, prelep je dan napolju, iako je kraj oktobra i odlučio sam da ga iskoristim na najbolji mogući način. I evo ljudi, javljam vam se da vam kažem da sam krenuo. Kao što ste videli po naslovu, vodim vas do napuštenog hotela na vrhu planine. Naravno, tamo ne idem sam, poveo sam i društvo sa sobom. Kažiš zdravo! Ovo je moj pas. Ali, nešto više o njemu u nekom narednom videu. Kako se zove, koja je rasa, koliko ima godina, bla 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 bla, to ću vam sve pričati u nekom narednom videu posvećen specijalno njemu ili njoj. Samo do planine nas čeka jako, jako, jako dugačak put, a tek uz planinu ima da se penjemo i ha-haj. Inače da, to nije planina, evo ga neki traktor. Pa ću da prekinem ovde, da biste me bolje čuli. Htio sam da vam kažem da tamo gde se sad penjem, to nije planina, odnosno nema status planine, ali bukvalno fali ono 10 metara da bi bila planina. Prošli put kad sam išao, ja sam se penjao 45 minuta. A prošli put sam išao sam sa biciklom. Vukao sam biciklu sa sobom. I tu sam nešto snimao, tako da možda vam i to ubacim u ovaj vlog. Ja se penjem na ovu planinu jedno 40 minuta i još uvek nisam stigao do vrha. I što je još gore, bicikla. Poneo sam i biciklu, sa kojom ne možeš da se penješ, nego moraš bukvalno da je vučeš non stop. Ako me kapirate. Ljudi, javljam vam se. Stigli smo do planine, tek smo stigli. Ja sam preumoran, moj pas još više. Sad tek treba da se penjemo. Čini mi se da sam vam malo pre rekao da sam prošli put se penjao 45 minuta. Da, nisam išao sa kerom, nego sa bajsom. To jest, vukao sam bajs, pošto ovde ne može da se vozi. E da, ovde sad ima nešto zanimljivo da vam pokažem. Vidite, ovde su kao stepenici i odmaralište. Međutim, daske su klimave, tako da neću da silazim, da ne bi propao. E sad, malo ćemo ovdje da se odmorimo. Čekaj da stanem na ove stepenice. Zato što smo mrtvi. Stani. Zato što smo mrtvi i da je napojim, zato što je ona, znači, mnogo žedna. Pa vam se javljam malo kasnije. Ljudi, evo i dalje se penjamo. Imamo još i ha-haj, tako smo krenuli. Šta sam htio da vam kažem? Rekao sam vam malo pre da napojim kera, pošto je mnogo žedan. Jer sam u rancu poneo vodu. Međutim, nisam poneo čanče. Tačno sam znao da sam nešto zaboravio. I nekako sam se snašao. Čekaj samo da se ne zajebem sad. Dobro, idemo ovde. I
Šta sam ti da kažem, da, ponao sam joj vodu, pošto znam da će, ono, dok se ne popnemo do gore, da budne žedna 100 puta, ali sam zaboravio čanč. Međutim, strašao sam se, nekako sam je napojio, ona će da bude žedna 100 puta, pa sledeći put kad je budem pojio, pokazat ću vam. Na koji način sam to uradio bez čančeta. I ništa. Ako se desi nešto zanimljivo, dok se ne popnem do gore, ja ću vam snimiti. Ukoliko ne, snimam vam kad stignem do tog napuštenog hotela. I to je to. Da, ono što sam htio da kažem, kao što vidite, prsluk imam na sebi. Znači, to sam se gadno zajebao, mnogo mi je vrućina. Oznojio sam se cijel. Vidio sam, brate, da je napolju sunčano, da je lepo vreme. Ali, brate, ja sam kapirao da je ono kraj oktobra. Sigurno nije toliko toplo. Međutim, kao da je leto napolju, bukvalno. Uplašim se ptica jedna. Ovdje se zavukla u grane. Dobro. I to je to. Ajde, vidimo se malo kasnije. Prošlo je 20 minuta od penjanja. U najboljem slučaju imamo još toliko da se penjemo, ali u najboljem slučaju. Međutim, imamo jedan problem. Odnosno, jedan veliki problem. Zato što je sada 20 do 4. I ja sam malo u trci sa vremenom. Jer nikako ne sme da krene da pada mrak. Jer ako pada mrak, ja sam najebao, ne zato što se plašim mraka, ja se generalno ne plašim ničega, ne bi ja ni krenuo sam ovdje da se plašim mraka, nego problem je staza, zato što je malo zajebana, ima više puteva koji se račvaju, i hvala Bogu svuda po tim putevima imaju oznake. Evo sad ću da vam pokažem. Ne znam da li vidite ovu crveno-belu oznaku. To ima svuda po putu. I malo pametniji čovjek zna po tome da se orijentiše. Međutim, ako padne mrak, ja pola od tih oznaka neću da vidim. Izgubit ću se totalno. Tako da, žurim koliko mogu. Ali moj nivo umora, ne znam kako da vam objasnim, bukvalno mrtav čovjek hoda, ono, bukvalno. Znači, kao što vidite, lije vodan iz mene, o mom keru da vam ne pričam, ali žurim da stignem, da mi ne uhvati mrak, tako da, da. Malo smo stali da se odmorimo, ali samo na kratko, pošto smo u trci sa vremenom, kao što sam rekao malo pre. Da je napojim i sada ćete da vidite kako ona pije vodu iz flaše bez činije. Gledajte sad ovo. I eto, kao što ste vidjeli, bukvalno više prosvem vodu nego što ona popije, ali to je bio jedini način da ona pije vodu bez činije. Inače, ovo je jedna jedina flaša koju sam ja poneo. Mislio sam da zajedno pijemo, odnosno ja iz flaše, a njoj da sipamo čanče. Međutim, pošto nisam poneo čanče, samo ona pije vodu. Kao što ste imali prilike da vidite, ona cijelu flašu oliže, tako da mi ne pada na pamet da pijem vodu iz te flaše. I da, ja sam na ovom putu bez vode, evo opet su me ptice uplašile. Ja sam na ovom putu bez vode. Ne mogu da vam opišem koliko sam žeden. E sad, ljudi, jedan fun fact. Prošle godine sam prvi put išao sam. I stigao sam do ove rasutice. Kao što vidite, ima put na gore, put na dole. I ovdje put pravo. I ja bukvalno nisam znao gdje treba da se ide. Zato što nigde nije bilo oznake.
Ali evo sada su stavili oznaku, ne znam da li se vidi. Prošle godine nije bilo oznake uopšte, ali sam nekako ubao pravi put i to ću vam sada pokazati. Tako da, verovatno ću sljedeći put, kad vam se budem javio, da vam se javim. Au, sine, sve se ispred mene nalazi tri puta. Bez oznake. Znači, genijalno, genijalno. I posle meni neko kaže, da je ovo ovako, još vučem ovu biciklu. Nema oznaka, ima put na dole, koji nije sigurno šta ću dole, vrati, ja peljem se na vrh. Ima put ovamo, koji ide na gore, ali ima i put u sredini, koji isto ide na gore. Genijalno, a oznaka onih koji sam vam pokazao, nema nigde. Ja bi ga idem pravo, pošto mi Bog da. Ljudi, pogledajte šta. Stigao sam do hotela. Verovali vi ili ne, trebalo mi je 35 minuta. 10 minuta, juh, pobuče me ker. 10 minuta brže nego prošle godine. Ali kao što sam rekao, prošle godine sam se penjao prvi put sam. Tako da mi je trebalo malo više vremena, ali prezadovoljan sam. Vremenom, znači koliko smo bili umorni, ja i pas, ovo je odlično vreme. Sjeli smo malo ovdje da se odmorimo. Evo kako to izgleda. Samo se nadam da mi ništa neće pasti na glavu. I malo da se odmorim pa vam pokazujem taj napušteni hotel. Sada ću vam pokazati kako taj hotel izgleda. Evo ga ulaz, ovdje su prve stepenice. Evo sad mi zezam malo ker, nešto je nanjušio. Idemo, krećemo. E, ovdje su prve stepenice. Pa zatim imate još jedne stepenice. Evo ovdje sam sedeo malo pre kada sam vam se javio. Inače, ovo je jedan ulaz, ima dva ulaza, ovdje su neki grafiti na zidu. I dolazimo do ovdje. E sad, ja da sam sam, ja bi mogao ladno ovdje da skočim. Međutim, sa kerom ne mogu nikako. Ovdje kao bila vidite neka prostorija, prozor, odnosno ono što je ostalo od prozora i pogledajte vi ovaj krov. Nešto odavde da mi padne na glavu i ja sam gotov. E sad ću da idem do drugog ulaza. Sa zadnje strane. Da vam pokažem ono dole. Što nisam mogao odavde da vam pokažem. Jer nikako nisam mogao da skočim sa kerom. E, evo ga, ulaz, čekajte. Evo ga ulaz u taj donji dio hotela. Pogledajte kako to izgleda. Evo. Tu je jedna prostorija sa malim prozorčetom. Ovdje, hvala Bogu, plafon od betona. I ne može da mi padne na glavu. Moj ker ne sarađuje, vuče me. E, a malo pred sam vam se javio odavde. I sad upravo sam ispod ovog krova koji može da mi padne svakog momenta na glavu. I ovo sam vam malo pokazao. Evo mi ga ker. I ovdje vidite ovu mračnu prostoriju. I evo... Ima samo ovo malo jedno prozorče i ništa drugo. E sad, nastavljamo da idemo ovdje. Ovdje kao što vidite ima jedno obešeno drvo.
ovdje možete da se provučete pa da idete na drugi ulaz koji je tamo. Sad ne mogu da vam pokažem prstom zato što jednom rukom držim telefon, a drugom rukom držim Hera. Ali da, doći ću i do onog drugog ulaza. Znači ima ovdje obično drvo jedno. Ovdje kao neke šipkice. Vidite ovo kako se nakrivilo. Znači ovo, hvala Bogu, ovdje nema krova. Ne može ništa mi padne na glavu. Pas moj i dalje ne sarađuje. Sve bida on njuška. Puno je radoznao. Evo vidite kako me vuče. Onda ovdje. Još jedna prostorija sa jako, jako lošim krovom. Odnosno ono što je ostalo od krova. Evo ovdje još jedna prostorija. Iskreno ništa toliko speca, ono, obične ruševine. Ali eto, htio sam da dođem da vam pokažem. I evo sad idemo na drugi ulaz. Da vam pokažem i taj drugi ulaz. I ovdje imaju stepenice. I evo ga, taj drugi ulaz. Malo pre sam bio tamo. I ovdje isto treba da se skoči pa da se ide tamo gdje sam bio. Tamo gdje on je prolaz. Ovdje ima još jedan prozor. Evo. Ovdje je, kao što vidite, izniklo cijelo jedno drvo. I ovdje ima jedan prolaz ispod. I eto, to je to, kao što ste vidjeli, obične ruševine. Ali jedna jako zanimljiva stvar da je nekada ovdje bio hotel. Tako da, eto. Možda ću još nešto da vam pokažem ako ima još nešto interesantno. Još malo ćemo ovdje da ostanemo, da se odmorimo. Pa silazimo niz brdo, odnosno planinu. Iako još uvijek nije planina. Ali da, danas ne bi uhvatio mrak. I to je to. I evo ljudi, krenuli smo da silazimo. Ja iskreno jedva čekam da stignem kući zato što sam mnogo žedan, a i umoran. A i moj ker je. I to bi bilo to što se tiče ovog videa i vloga. Ovdje ću da vam se odjavim zato što mislim da dok ne siđemo sa ovog brda, planine, što god da je, mislim da neće biti ništa interesantno. Ukoliko bude nešto, ja ću ponovo da vam se javim. Tako da lajkujte ovaj video ako vam se svidio, šerujte, subscribeujte se obavezno na moj kanal, jer vas očekuje puno ovakvih interesantnih i avanturističkih videa. A mi se vidimo u nekom narednom. Ćao!